utisci su takođe lepi. To je bilo jedno veoma lepo iskustvo gde smo imali priliku da se upoznamo sa našim drugarima iz Rusije i da vidimo u stvari kako oni žive, kakav je taj život u tom velikom gradu i jednostavno da vidimo kakav je njihov život u školi. Da, u školi. A kaži mi, šta ti se sviđa na nastavi? Jel bi nešto voljela da primeniš ovde kod nas? Pa, nastava je uglavnom ista, samo što oni imaju više tog nekog materijala koji se, tipu prezentacije i to. Ali u principu isto. A prijateljstva? Pa prijateljstva, ta prijateljstva koje smo stekli, ja mislim da će ostati. Da je to jedno iskustvo koje jedno i sa roditeljima i sa decom smo se veoma dobro družili i ostvarili smo kontakte, tako da. Kada bi trebalo da oni vama uzvrate posetu? Pa, ne znam, verovatno oktobra meseca.